Dobar dan, deco, vidite šta imamo? Imamo nešto novo. Ajmo prvo da ovde otvorimo i da vidimo. Kako se to zove? To se zove magnetik. Magnetik, aha. Da. I možeš ovo da otvoriš, ovo je plastika. I ajmo da počnemo da otvaramo. Hajde. Evo ovaj selotep. Pazi na ptiče. Takac. S ove strane da ne bi nam palo. Wow, Wow. koliko je toga, čoveče. 74. Wow, a šta može da se napravi od Što je toga? teško. I ovde imaš šta god hoćeš da napraviš. Da vidimo šta kaže prospekt. Šta se Znači to? možemo ovo da napravimo. Možemo ovo. Možemo ovo kao most ili kao kućica. Možeš svašta da praviš. Da. Robot. Kakve su ti ideje, tako napraviš. Da. Ovo je kao kula. Ovo su kao šatori sa vatricama. Ovo je raketa. To su uglavnom ideje njihove koje su ti oni dali. Da, ovo je kao čika sa kucom. Ovo je kao škola sa male školice. To su zajedno. I ovo ne znam šta je. Možda je to neko igralište kao. Možda. Ovo je kućica, ovo je ptičica, ovo je kokoška, ovo je sat, Kreativno. ovo je drvo. Dobro, nećemo sada, posle ćemo. Dobro, šta ćeš sad da praviš? Dobro, sad ćemo praviti dinosaur. A nemoj od toga, uzmi ti svoju ideju. Dobro. Sad, nećemo to, pa onda uzmeš Niku. Pokaži kako to radi. Evo, to je jedan. I ovo je drugi. To se sve lepi jedno na drugo zato što ima magnet u sebi. Da. Da, tako kaže deci. Znači neće pasti. Možeš da napraviš šta god želiš, neće pasti. Da. Dobro. Još nešto napravi da vidim. Ovo bi ličilo na kokošku više. Na kljun. Na kljun je. Pa napravi šta želiš. Ovo, plavi. I čak ovako može. Ovo liče kao mašna. Da. Super ideja. Možda da napraviš nekog dinosaurusa sa mašnom. Koji ima mašnu. Što je to dobro. Što je ovo? Wow. Trostrana piramida. Ne znam. Ne. Mislila sam kljun, samo sam drugačije. Znači ovako. Ovako. I ovako. Sad čekaj. Tako deo kljuna. Znači ovako ćemo ostaviti. Dobro. Glava ćemo biti ova. Sad čekaj. Ajde. Izaći. Pazi na ptiče. Ovde možda. Ne može. Onda kako ćemo? Možeš, samo nokte moraš da paziš. Znači, jako je nezgodno. Ovo će biti deo. Dobro, vidjet ćeš, možda izbaci nekoliko tih manjih i većih, pa onda I možda će moraš nam da osmisliš kao projekat. Oj. Sad čekaj, s koje strane? Možda tako. Dobro, što misliš da mi sad prestanemo sa videom, pa ćemo slikati kasnije? Hoću da im pokažem. Dobro. Onda možemo da izvadimo sve. I
i uzmem ovo. Tako će nam biti lakše da uzmemo. Ja. A ovi? I te. Ja ne mogu da izvučem nešto. Ja ću. Evo ovako, dosta. Evo. Uspela. Kao što piće neki malo. Da. Zalepe se svugde. Dobro. Evo. Ćemo da izvadim. Ne moraš sve. Napravi nešto pa dobro. onda. Pošto moramo da idemo napolje. Znači, ovo uzmemo. Dobro. Onda možemo možda ovo. Zašto se ovo samo lepi? Zato što je magnet. Da, je stalno baš. U stvari, možda ćemo uzeti kockasti, lakše je. Znači, uzmemo kockasti. A možeš sa strane. Možda. Probaj sa štapićima da ti držiš štapići, tako da. Pa je to vidi kako je zanimljivo. Baš čudno. Dobro, ajde sad nastavit ćemo kasnije. Sačekaj, samo da im pokažem ovo. Evo, Šta je to? ovaj deo. Glava. To je deo za kljun. O ne. Ojoj. Evo. I tamo za ovo. I ovo. Super. Ok. Dobro. Nastavit ćemo to neki drugi put kad budeš napravila nešto drugo pa ćeš im pokazati kako se pravi da oni dobiju ideje. Doviđenja. Ćao.